Ajde, Diko, da te čujem. Odmah. Bravo za ove trojke. Hvala. Boga mi, u pravo vremeš. Samo sekunda. Ovo je utakmica za bodove bila. Pa da, bila je jedna prava takmičarska utakmica. Ja se polako, lagano vraćam u formu, ovo mi je druga utakmica. Od početka ovog pripremnog perioda bio sam 4 nedelje, nisam trenirao. Pravio sam pauzu, imao sam tu povredu međurebrnog mišića. Ali sad je sve u redu. Kao što vidite, spremni smo za početak prvenstva i... Trojke su stigle. Naravno, nema šta. Bravo, Diko. Hvala puno.